Täällä on ainakin Boston maali tästä pistoon. Jani Matsi. Upeen siitä, että kohdus. Tuo se mielessä on pravi. Sve. Odlično. Tää ne uklapa se u... Vidite na dolje. Iduće godine ga sve sajem bostan, bre. Nekada nisam vidio što je možda prodati. Treba ima da uzme prvne pare. A može? Šta je to pet? Ovo sigurno ima 15 milijona. 3 kilo ili. Pa šta je to? Pa da sam bi zalevao, bi malo mi se na tempo, ja se tako pripravio. Pa za ima tu je rekao, da može to koristati s njim, da što nisam vidio. Da. Možete biti odavde. Odavde se može. Ovo je industrijska treba da bude. Sad je znaš pored ove, pored obore, skroz. A ima prut. To kad Thank you.
Samo nema pa bolji paradajz od onoga. Vidiš? Da. Kako je, gledaj šta je. Evo, evo. Tam se vidi bolje u domu, ne znam. Da nije otvio. E, dođi za hvati vodu kao na bunar, zato. E, nije. A čisto? Da vas sam nema bunar. Thank you.
Sad idem pravda, da. Pa uglaba se točno ovo. Tako je rad. Mi radimo nešto. Daćemo ti da pogledaš. Isto je osoba kuma. Kumu ovo. Nema pojma, nego nema predstavu i sede uopšte. Neće da stanem. Ne može, dobro. Dobar dan. Mi smo onako došli služben. U grob planu si sada, znaš. Daćemo ti da pogledaš. Daćemo ti da pogledaš kad bude gotovo. E, došli kum? Ništa, dođite, kad dođe. Nemoj mnogo se forsiraš, molim te, radiš. Znam, kao ja isto. Thank you.
A evo i kuća. Kola snimatelja, možete se nađe. Da, obavim, mislim, logično. Ja bavim te, sad ne bavim, ona je isto ovaj... Sada ne pojma se, ja uđu noću. Se digne. Aj. Aj, di se. Aj, lijeva. Aj, aj. Oho, pa. Aj, primi. Aj, primi. Aj, primi. Baš dobro telo, super. Ja ga potrebim. Nije.